Milan Jovanović, direktor je Niške poslovnice Telegrupe koja radi u Sofiji, kaže da od nove Bugarsko-Srpske privredne komore očekuje da pre svega pospeši izvoz domaće robe i usluga na tržište Bugarske. Ostvarivanje bliže kontakta sa bugarskim partnerima, odnosno pre svega da za plasman naših rešenja i naših ideja na strani Bugarske, a ne samo bugarskih na strani srpskih firmi. Bugarska je članica Evropske unije, pa bi prodor na njeno tržište mogao da otvori vrata značajnijem izvozu ka evropskim tržištima. Međutim, uprkos geografskoj blizini, spoljno-trgovinska razmena pograničnih regiona Bugarske i Srbije izuzetno je mala, kaže Zoran Marković iz Regionalne privredne komore Niš. On je i menadžer projekta osnivanja Bugarsko-Srpske komore. Da će te usluge koje će novo osnovana Bugarsko-Srpska privredna komora pružati privrednim subjektima, biti pomoć u pronalaženju partnera sa druge strane granice, ispitivanje tržišta za određene robe, za plasman roba i usluga koje žele određeni privredni subjekti da plasiraju na inostrana tržišta, organizacija poslovnih sastanaka, poslovnih foruma. Komora se osniva kroz program prekogranične saradnje dve zemlje koji kofinansira Evropska unija. Sedište komore je u Sofiji, kancelarija komore u Srbiji biće u Pirotu, gde su takođe predstavljeni ciljevi novog poslovnog udruženja. Realno očekujemo da će prve efekte dati možda za neki godinu dana, krajem 2014. godine, da se pokažu neki prvi ekonomski efekti. Ta uticati na to koje će biti usluge. Ono što u ovom trenutku možemo da kažemo je da će... I privrednici iz Pirota nadaju se da će nova komora doprineti uspostavljanju donekle poljuljanog poverenja između poslovnih partnera sa obe strane granice. Jer u principu sad svi rade samo sa proverenim firmama. Ako ja uputim na vas ili vi uputite na mene i date garanciju, sigurno ću da sarađujem sa vam. Pa i tako i ove firme. Znači, baš komora treba da približi ljudi. Prvi korak ka boljoj saradnji mogao bi biti napravljen na Bugarskom ekonomskom forumu koji će biti održan 14. novembra u Sofiji. Glavni partneri na projektu su regionalne privredne komore Niša, Leskovca i Zaječara sa srpske strane i Bugarsko-ekonomski forum i privredna komora Vidina sa bugarske strane. Uz njih osnivači su i opština Pirot, Slobodna zona Pirot, kao i privredna komora iz Montane i još dve firme iz Bugarske.